Nikaragva, mala nesvrstana država u srcu Centralne Amerike. Pre 6 godina sandinisti su ovde zbacili diktatora Anastasija Somosu i započeli revoluciju koja bi zemlji trebalo da donese mir, demokratiju i socijalizam. Jaz između želja i mogućnosti sandinista sa jedne i apokaliptičke stvarnosti Centralne Amerike sa druge strane učinio je da mir za Nikaragvu bude dalji nego ikada. Atmosfera ratne napetosti i zloslutnog iščekivanja u srcima je i dušama 3 miliona Nikaragvanaca. Sandinističko ruhovodstvo traži budnost i izbijanje redova. Revoluciji preti dvostruka smrtna opasnost. Jedna je, kažu sandinisti, američka vojna invazija za koju se treba spremiti i dočekati je. Druga dolazi od strane oružanih snaga kontrarevolucije koje se već nalaze u zemlji. Na njih treba udariti odmah, bez odlaganja, do konačnog uništenja. I dok nikaragvanska diplomatija na međunarodnom planu pokušava da predupredi očekivanu vojnu intervenciju, nepregledna prostranstva severoistočne provincije Zelaje u Nikaragvi pretvorena su već u arenu direktnog obračuna vladinih trupa protiv oružanih snaga kontrarevolucije. Na ovom području koje nadlećemo nalazi se danas između 8 i 10 hiljada dobro obučenih i naoružanih kontrasa, kako se u Nikaragvi nazivaju snage bivše Somosine vojske, strani plaćenici i nasilno regrutovani civili. Spremajući veliku ofanzivu na kontrase, sandinisti su početkom godine preduzeli široku akciju raseljavanja oko 200.000 civila koji su živeli u zoni neposredne ratne opasnosti. Upravo su ovi ljudi, ili neko iz njihove familije, bili žrtve napada kontrasa. U Managvi kažu da je do sada poginulo ili nestalo oko 5.000, uglavnom civila. Sandinisti su uspeli da jedan broj ljudi smeste u ranije podignuta naselja, no većina je ipak, sklanjajući se pred opasnošću, potražila privremena skloništa u okolini većih gradova. Ovo naselje, koje smo snimili na jugu Managve, samo nedelju dana ranije nije postojalo. Krajem jula, kada je ratna zona skoro ispražnjena, nepregledne kolone vojnih kamiona prevezle su specijalno obučene jedinice koje će u najtežim ratnim uslovima pokušati da unište kontrase. Više pukom srećom nego nekom posebnom sposobnošću, nama je, za razliku od velikog broja stranih televizijskih ekipa, ipak pošlo za rukom da obezbedimo dozvolu i pođemo sa jednim od kamiona do mesta odakle ćemo biti prebačeni u zonu borbi. Posle dan i po vožnje kamionom po putu koji se povremeno jedva nazirao, stigli smo u Mulukuku, najistureniju vojnu bazu sandinista prema ratnoj zoni, 250 km udaljenoj od glavnog grada. Stiglo je ukupno 30 kamiona sa oko 600 vojnika, od kojih su se još istog dana formirala 2 bataljona za iregularnu borbu, skraćeno nazvanih BLI. Bataljon sa kojim ćemo mi provesti narednih nekoliko dana zvao se Ramon Raudales, a ime je dobio po jednom od saboraca Augusta Sandina, rodonačelnika Nikaragvanske borbe za nezavisnost, koji se u ovim istim predelima borio protiv američkih marinaca pre ravno 50 godina. U Toyoti, koja je stigla za nama, bio je kapetan Pedro, komandant bataljona, 30-godišnjak koji je pola života proveo ovde na severu, boreći se protiv Somosista. Smatrao je potrebnim da odmah na početku predstavi bataljon Ramon Raudales, kome je on na čelu. Está formado por un personal del Servicio Militar Patriótico. Todos son compañeros, no estudiantes, trabajadores, son jóvenes. Bataljon je formiran od mladića koji služe redovan vojni rok. To su drugovi, studenti, radnici. Prosek starosti je od 16 do 19 godina. Svi su oni uglavnom iz Managve. Šta je zadatak BLI-a? Ovo su bataljoni za iregularnu borbu. Formirani su da zadaju brze i jake udarce neprijatelju. Treba dakle da unište kontrarevolucionarne bande. Kontrarevolucion.
Una bandera hecha por... Polazak je zakazan za sljedeći dan, rano izjutra, odmah nakon predaje ratne zastave jednoj od ukupno 5 četa u bataljonu. Oni koji je prime imat će čast da je prvi unesu u ratnu zonu, čiji je početak tu, stotinak metara dalje, na drugoj strani velike reke Tume. Zbog jakih tropskih pljuskova, karakterističnih za ovo doba godine, Tuma je u međuvremenu postala ozbiljna prepreka. Forsiranje reke čamcem pokazalo se suviše opasnim, pa je u pomoć pozvana amfibija iz susedne baze. Za nju je Tuma običan potok. Ali tada se priroda okrenula protiv nas. Iznenada počeo je jedan od onih jakih tropskih pljuskova koji natapa do kostiju, i to baš kada smo bili na sredini reke. Sa novim i sve jačim udarima kiše bilo je gotovo nemoguće snimati. Iznad snimatelja razapeli smo kabanicu da bismo zabeležili bar neki od ovih kadrova za koje nismo verovali da će uspeti. Na drugoj obali prestala je kiša, ali je počela zebnja, laki osjećaj nelagodnosti i žmarci niz kičmu. Počela je ratna zona, ničija zemlja, u kojoj kontrasi posebno vešto postavljaju snajperiste. Imaju i specijalne snajpere sa infracrvenim zracima kroz koje se po mraku vidi kao usred dana. Stotine sandinista je do sada palo od snajpera. Mnogi su nam potvrdili da ih od frontalnog napada više užasava pomisao da im se glava svakog trenutka može naći na krstiću snajpera. Zato od sada počinju posebna pravila ponašanja. Krećemo se bez reči, u stroju, sa otkočenim puškama. Prvih dana sporo se napredovalo, zbog reka i rečica na koje smo nailazili. Čamci su mogli da prevezu svega 4 do 5 ljudi odjednom, zajedno sa opremom. U prašumi mestimičnu i ispresecanoj močvarom, blato i voda će još više otežati put. Krećemo se brzinom od svega 1 km/h. Pripadnici bataljona za iregularnu borbu razlikuju se od ostalih po tome što nose kamuflažnu uniformu i male šešire, posebno su uvežbavani za ovaj teren. Pre svih vojnih lekcija savladali su najvažniju: kako da opstanu u močvari. U stanju su da jedu samo korenje i posebne travke. Voda nije problem sve dokle god postoji najmanja bara, pa čak i mulj. Silom prilika i sami smo bili prinuđeni da pijemo baru pod žabokrečinom. Pravila gerilskog ratovanja to zahtevaju od ovih specijalnih jedinica. Nikakve zalihe vode nisu dozvoljene. Sa sobom se nosi isključivo oružje i nešto konzervi. Uostalom, kontrasi žive u sličnim uslovima i ovo je jedini način da im se suprotstavi. Pokazalo se da regularne trupe sandinističke vojske sa glomaznom organizacijom nisu u stanju da nanesu ozbiljnije udarce kontrasima dokle god se nalaze ovde u Zelaji. Upravo zato su formirani bataljoni za iregularnu borbu. Naravno, kad god je moguće, a najmanje jednom u 10 dana, helikopteri snabdevaju konzervama i municijom. Toga dana, kada smo zašli dublje u šumu, pronao se glas da su se predala 3 kontrasa. Očekivali smo da vidimo surove plaćenike. Pred nama su stajala preplašena deca od 15 do 17 godina. Najstariji među njima, Juan Martinez, pristao je odmah na saradnju. Santiago, hace cuánto andas con la contra? Dos meses. ¿En qué lado has andado con la contra? San Pedro. Kaže da je na silu odveden u jednu bazu, gde su ga naučili da rukuje puškom. Komandir mu je bio izvesni major Salvaje, ili u prevodu divljak, nadaleko čuven po zlu. Zapretili su da će mu oca i majku žive spaliti ako ne bude poslušan. Posle 6 meseci ukazala mu se šansa i on je pobegao.
¿De dónde sos vos originario? Sí, el campo de Jorge. ¿Ahí trabajabas vos? Sí. ¿Y cómo fue tu integración a la compra? Bueno, ellos me dijeron que eran compas, llegaron allá a la casa, me estaban trabajando. Uh-huh. Me dijeron que eran compas, pero no, compas. Pitali smo kapetana šta će da urade sa njim i sa ostalim. Nisi kjen dava kona kontra, no? On kaže da zna gde se nalazi ovde baza kontrasa. Povešćemo ga sa nama da nam pokaže, a onda će ostati sa nama do kraja operacije. Kada se vratimo, predaćemo ga u Managvi. Mislim da će mu dati šansu da radi ili, ako hoće, da ide u školu ili na zanat. U međuvremenu, dok se ne nađe nešto prikladnije, Juan je dobio zadatak da ponese ranac Johani, jedinoj devojci u bataljonu. Određen je i borac koji do kraja neće skidati oko sa Juana. U svakom slučaju, njegove su se informacije pokazale tačnim. Kontrasi su bili tu, na svega pola dana hoda od nas. Znatno bliže nego što smo očekivali. Kapetan je izdao naređenje da se vojska ulogori i dobro odmori pred skorašnji napad. Bila je to prva prilika, od kada smo krenuli pre nekoliko dana iz Mulukukua, da se napravi dobar predah. Najpre su podignuti šatori i ljuljaške za spavanje. Posle dužeg vremena moglo se računati i na kupanje. Mnogi su ovde prvi put skinuli čizme posle napornog marša da vide šta će sa žuljevima koji su se postepeno pretvarali u žive rane. Većina se ipak bavila pripremanjem večere. Ukazala se šansa da se pojede nešto toplo. U rančevima, tu i tamo, našao se poneki komad govedine koji će se skuvati u vodi iz obližnje reke. Kada se skuva, bit će to supa. Uglavnom, vojska ima na raspolaganju konzerve mesnog narezka i ponekad retko boraniju. Sve su te zalihe uglavnom već iscrpljene. Trenutak predaha bio je iskorišćen i da se dozna iz baze kakve su političke prilike tamo u civilizaciji. Oime, Chabutaro, trajete ese caballo que tenés ahí, hombre. Sí, la qué perspectivas existen. Kakve su sada perspektive za nalaženje nekog političkog rešenja? Ja ih ne vidim. Nikaragva je do sada činila velike ustupke, kvalitativne ustupke kada je u pitanju traženje političkog rešavanja krize. S vremenom, ova zemlja je ostala bez političkog kredita, bez mogućnosti da čini nove ustupke, jer poslednji ustupak koji od nas žele da iznude, a koji mi nikako ne možemo da učinimo, to je da izdamo revoluciju. Predlažu nam da stupimo u dijalog sa kontrarevolucijom. To znači upravo to, da izdamo revoluciju i naš narod. Nikaragva je u ovom času napadnuta vojno, ekonomski, diplomatski i ideološki. To je jedan integralni rat. Ja lično mislim da je za nas najopasniji ideološki rat. Ideološkom ratu sandinisti prilaze sa podjednakom ozbiljnošću kao i ratu sa kontrasima. Nikaragvancu treba vremena da shvati šta mu nude sandinisti. Koncept političkog pluralizma ponekad ga zbunjuje. Sandinisti, čuvari revolucionarnih tekovina, odlučni su u nameri da izgrade novu ideologiju za novog čoveka Nikaragve. Krenuli su od prvog dana u ideološku ofanzivu, nudeći Nikaragvi socijalističku budućnost, naučno utemeljenu na sopstvenoj stvarnosti i delima nekih, kako kažu, besmrtnih klasika marksizma i lenjinizma. No prosječan Nikaragvanac još se teško snalazi u šumi raznih ideologija koje mu se nude na ulici, od desnih do krajnje levih. Postoji jedna kojoj je on tradicionalno okrenut i u njoj sandinisti vide smrtnog neprijatelja. To je crkva, odnosno njen visoki kler. Ne jednom ispod ovih svodova, pastorova reč je pozivala na tihi otpor komunizmu. Kucnuo je čas, kažu, da nas Hrist izbavi iz pakla. Nikaragva je danas primorana da izdvaja ogromna sredstva za odbranu zemlje i revolucije, čak oko 40% svog budžeta.
S obzirom na ideološki rat koji se vodi, ovoliki pritisak na mršav budžet ima najopasniju posljedicu u hroničnim nestašicama svega i svačega, pa čak i hrane. Opozicija, a posebno crkva, ovo obilato koristi kao najcrnju propagandu antikomunizma. Ovo je tipična samoposluga koju smo snimili u Managvi. Najviše pogađa nestašica osnovnih prehrambenih proizvoda kojih nema čak ni posle uvođenja obaveznih bonova. Nema ulja, nema sapuna, nema higijenskog papira, pasulja, nema definitivno ko zna otkada. Koliko dugo nije bilo ulja? Mesecima. Kada dođe, ogromni su redovi, tako da dajemo samo po jednu flašu. Koliko će ovakvo stanje još potrajati? Niko se ne usuđuje da predviđa. Nikaragvanska privreda trpi ogromne štete zbog rata sa kontrasima. Do kredita se sve teže dolazi. Spoljni dug je u međuvremenu prešao cifru od 4 milijarde dolara. Za sad nešto hrane još se može nabaviti na takozvanim crnim pijacama, redovnim pratiocima vanrednih situacija. Ovdje je doduše moguće nabaviti pored hrane i mnoge druge proizvode, ali po ceni koju malo ko može da plati. Da, kako da ne, čovjek ovdje može da kupi svašta, ali su zato cene nepodnošljivo visoke. Tešku situaciju zamenila je još gora. Ona je nastala pre par mjeseci, kada su Sjedinjene Države zavele ekonomsku blokadu Nikaragve. El efecto más dramático va a recaer. Najdramatičniji efekat dogodit će se unutar same strukture u zemlji, posebno u privatnom sektoru, koji postoji u okviru koncepta mešovite ekonomije i koji je sandinističko rukovodstvo razvijalo od početka. Biće posljedica i na unutrašnjem nivou, jer je Nikaragva oduvek održavala značajne komercijalne odnose sa Amerikom, mada ne široke po obimu, ali značajne, jer se radilo o tržištu koje je u neposrednoj blizini Nikaragve. Ipak naš proizvod je odlazio tamo u dosta zavidnom obimu. Slali smo u Ameriku 17% našeg ukupnog izvoznog proizvoda. Inače, radimo na proširenju naših ekonomskih i komercijalnih odnosa sa zemljama Latinske Amerike, Zapadne Evrope, zemljama socijalističke zajednice, Japana i Kanade. Las relaciones económicas y comerciales con países como América Latina, Europa Occidental, la comunidad de países socialistas, Japón, Canadá. Za Nikaragvu, koja uvozi sve, pa čak i hranu, izvoz je pitanje opstanka. Pre svega izvoz kafe, koja obezbeđuje gotovo 50% deviza. Međutim, dve posljednje berbe kafe propale su zbog delovanja kontrasa. Oni operišu u zonama gde se gaji kafa. Stoga, u krajnjem slučaju, opstanak zemlje je tesno povezan sa ishodom ofanzive vladinih snaga protiv kontrasa u Zelaji. Dan pred borbu. Očekujemo da stignu helikopteri sa hranom i municijom. Kapetan je radiovezisti dao tačne koordinate gdje će se letelice spustiti. Začas je napravljena i mala pista. Dolazak helikoptera u ratnu zonu uvek je uzbudljiv događaj, pa ga svi sa nestrpljenjem očekuju. Obično se šalju nove zalihe hrane, mleko u prahu, cigarete, možda i poneko pismo. Stići će i granate za minobacače, što će narednih dana i tekako biti potrebno. Ipak, kaže kapetan, najvažnije je da ovi mladići koji su tu u džungli prepušteni svim iskušenjima, znaju da svakog trenutka neko misli o njima. Da je precizna mašinerija spremna da stupi u dejstvo uvek kada se za to ukaže prilika i kada je moguće. Možda baš zato ovi helikopteri i dolaze dan, dva, pred početak velikih borbi.
Ali ni druga strana kontra si nije prepuštena sama sebi. Njihove matične baze nalaze se na severu u susednom Hondurasu. Već duže vreme odlično funkcioniše vazdušni most bez kojega bi kontrasi praktično bili osuđeni na propast. Često smo tokom dana viđali u letu male avione za koje kažu da pripadaju kontrasima. Nikaragva trenutno nema odgovarajuću avijaciju koja bi bila u stanju da preseče protivniku ovu slamku na kojoj diše. Kontrasi su bolje snabdeveni, to kažu sandinisti. Njima se vojna pomoć deli šakom i kapom. Odnedavno mogu da računaju na preko 20 miliona dolara vojne pomoći koju je odobrio američki kongres, a predsjednik Reagan svrstao pod zajednički trošak pomoći inostranstvu. S tim novcem i već dobrim naoružanjem, kontrasi će svakako biti žilav protivnik sandinistima. Ipak, sandinistima je najveća kompenzacija za sve nestašice i nedaće visok moral. Neposredno pred borbu, bataljon Ramon Raudales koristi svaki moment za odmor. Pitamo kapetana ko su kontrasi koje će uskoro napasti i koliko ih je. Ovdje operiše nekoliko regionalnih komandi kontrasa koje formiraju takozvani demokratski nikaragvanski front. Bore se po regijama. Komanda protiv koje ćemo se mi boriti uskoro zove se Jorge Salazar. Sastavljena je od 3 čete. Gde su oni sada? Komanda Jorge Salazar je sada u ovoj zoni. Tu negde nalaze se njihove predstraže i očekujem da se uskoro sretnemo. U kojoj se dakle zoni nalazimo? Nalazimo se u centralnoj Zelaji. Kontrasi obično izvode svoje akcije ovde i u provinciji Chontales. Jedna od naših četa ići će uskoro da se bori u Chontales. Koliko mislite da ima kontrasa ovde gde smo mi? Mislimo da ih ima oko 1000. Kako se zoveš, Johana? Koliko imaš godina? 16. Ti si ovdje jedina devojka, otkad si tu? Od formiranja Blija. Jesi li do sad već učestvovala u borbama? Da, u 5 borbi. Kako je bilo? Dobro, dobro sam. Sutra će borba, da li se plašiš? Ne, ne plašim se. Kako se ti zoveš? Orlando. Orlando. Kažu da ti imaš veliko iskustvo u borbama. Protiv koga se boriš ovdje? Protiv neprijatelja. Ko je on? Imperializam. A sada? Protiv istog. Kontra revolucije. Kontra. A onda posljednja provjera oružja. Kad počne borba, više neće biti vremena.
Okršaj je bio kratak, ali žestok. Sandinisti su imali nekoliko lakše ranjenih boraca i jednog poginulog. Strahovanje od protivnikovih snajperista pokazalo se opravdanim. Već prvi metak pogodio je pravo u srce 17-godišnjeg borca. Znamo da se zove Rigoberto. Posljednji oproštaj. A još koliko juče snimili smo ga u stroju. Za nas je ovo bio kraj posete. Za bataljon Ramon Raudales, prva borba u prašumama Zelaje. Ostaće još godinu dana.